pomoz Bog i dobar dan, dragi narode Srbije i svi Srbi ma gde bile u svetu. Vi ste na kanalu Srbin Info, moje ime je Dejan Petar Zlatanović i svima želim srećnu novu 2022. godinu u svoje ime i u ime redakcije Srbin Info. Znači, Bog, dočekat ćemo i onu našu srpsku novu godinu, pa ćemo se i tada čestitati. Želim vam sve najbolje, a pre svega zdravlje. Ne znam kako ste vi proveli novu godinu, nadam se da ste proveli u zdravlju i veselju sa svojim najbližima, u ljubavlju. Noćas je bio, kao i danas, pravi prolećni dan, prolećna noć, u stvari. Ovo je, tako je vreme, setim se odmah Johnnyjeve one pesme Proleće u decembru. Znači, dobro, sad je januar, ali tako je fino i lepo u Beogradu trenutno da imam utisak kada će da počne proleće, a ne da je zima. Ne znam kako ste vi proveli novogodišnju noć, ja sam, verovao ili ne, proveo krevetu spavajući, naime. Zato vam se i obraćam, jel? Rešio sam da se aktiviram i poziramo sve, da se aktiviramo, da uvalimo, da vratimo da je nedelja neradni dan bezuslovno u Srbiji i da, kao što u Bibliji piše, jedan dan u nedelji se odmaramo. Ovo više nema smisla kako živimo, na koji način funkcionišemo. Naime, ja sam, kao svi vi, spremao se za novu godinu, imao društvo, dogovor, gde da izađemo, lepo na akustičnu muziku, lepo društvo, prijatno, bez ovih mera i propusnice da zovemo. Sve je bilo spremno. Završio sam sve svoje poslove u 7, oko pola 7 uveče, juče 31. decembra, i pošto su trebali po mene da dođu negde oko 9, pola 10, ja sam rešio da samo malo prispavam, pošto sam i prethodnu noć malo slavio sa društvom, sa prijateljima, pa sam zaglavio i 30. na 31. do 1-2 ujutru. Sam malo kad se bio umorni. Zato što stvarno tokom godine sam radio i ko lud. Radim svaki dan, bukvalno, kao da me uvuče čukla, ono njegovo, i nedeljom se radi. Uposlim u taj neki glupi trip. Da moram po svaku cenu da radim svaki dan da bi opstao Srbin Info. Sve osa. Ima za to objektivni razlozi. Od napada stanov na sajtu do toga da postoje informacije koje ne mogu da čekaju, i svaki dan je rada. Bukvalno u mesec dana možda i jedan dan ne radi. Neka se dešava ni to. Odnosno, sebi priuštim odmor samo kad odem na odmor. Nedelju dana tokom leta i par dana tokom proleća. Sve u svemu, bio sam hronično umoran, i toliko sam bio umoran da ja nisam čuo telefon kad su zvali ljudi da izađem, da me pokupe. Toliko sam bio umoran da uopšte se nisam odazvao. Među vremenu se desilo da nisam ni primetio da je telefon iscurio, odnosno baterija mu iscurila, nisam ga stavio na punjenje, nema veze za to, ali bukvalno sam zaspo, onako samo se prekrio malo na krevetu i probudio se negde oko pola 12. Znači, toliko sam bio umoran da sam spavao ko od majke rođene, što se kaže, ono, ne budeći se sve. Kad sam video koliko je sati, a još, i šta se desilo, a još sam bio pospan, ja sam prelomio, skinuo se u pidžami i nastavio da spava. Samo sam, tokom stan, sećam se, čuo neku grmljavinu. Pretpostavljam da je tada bila na ovoj godini, pomisle, bre, ovo grmi kao za vreme Svetoga Sava. On, kad mu vreme nije. Drugim, i probudio se,
verovali ne, tek između 8 i pola 9. Znači, skoro 12 sati sam spavao, bez prestanka ustajući samo dva puta do WC i to jedno buđenje. Znači, umor me toliko savlada. Novu godinu sam prespavao u krevetu. Zašto vam ovo govorim? To je zato što nema nedelje. Zato što nema dana odmora. Zato što nema mogućnosti da se čovjek prirodno regeneriše. Ja se sjećam kad sam bio mali, za vreme komunista, oni su zbog socijalne priče, socijalne pravde ispali veći vernici nego mi sad koji smo nazovimo vernici. I poštovali su nedelju. Naime, već u subotu, negde oko 3-4 sata, prestali su da rade sve prodavnice, eventualno do 5. I nisu radile do ponedeljka ujutru. Redko koja prodavnica bi u nedelju radila eventualno do 10, samo da kupite hleba i slične stvari. Ili po koja je trafika. Znači, skraćeno radno vreme, a posle toga ništa nisu radili. Nama je to, koji smo išli na zapad gde je bilo, nisu radile prodavnice nedelju. U početku kao smetalo, eto, nedelja, ne možemo da kupujemo kao i ostalim danima, a tada smo slobodni, ali mogu da vam kažem sa ovim iskustvom da se radi svaki dan i mislim da su 100% u pravu. Prvi sam za to, znači da po svaku cenu vratimo neradnu nedelju i da živimo kao normalan svet. Evo, praznici zato postoje. Da li ste vi za novu godinu ili niste, sad to je druga stvar. Ali praznici postoje da ljudi budu sa svojim najbližima, da se provesele, da se druže, da se odmore malo u tom smislu, da izađu iz poslovnog okruženja. Iako ovako nastavimo, nama će samo, kao i meni, služiti praznici u stvari, da sedimo i odmaramo se, da spavamo. Jer to će nam biti jedina prilika da uhvatimo nešto malo sna. Ja se sećam te komunističke parole koji sad totalno kod desniča podržavam. 8 sati rada, 8 sati odmora, 8 sati za se, za sebe da imaš, da se baviš nečim što želiš u životu, što je nevezano sa svojim radom. To mislim da to je patriotski čin da to vrati. To je ono što je po meni normalno za ljudski život, da tako funkcionišemo. Ovo, raditi, juriti, 24 časa biti kao u poslu, dostupan svima, u nekoj stalnoj frci, nekoj stalnoj presiji, da se sve odrati, da se sve stigne, nećemo ne voditi. Pa čemu onda život? Zašto živimo? Zbog čega živimo? Radi koga živimo? Ako mi kad dobijemo tu šansu da s nekim izađemo, spavamo kao ja. Ja sam se odmorio super, 12 sati mogu da vam kažem, prijelo mi ovo spavanje. Odmoran sam, sad bi mogao do Himalaja pešaka, što se kaže. Svano mi je prijelo. Ali, ovo ničemu ne vodi ovako. I zato bih poželeo svima vama da u ovoj 2022. godini doživite to što sam ja doživeo, a to je da morate da spavate kada se slavi, jel, da radite kao ludi, nego da imate nedelju, dan za odmor, dan za svoje najbliže, dan kada ćete se posvetiti sebi i svojim najmilijima, otići u prirodu kao ja nekad sa mojim roditeljima, sećam se. Kad smo bili mala deca, nedeljom smo često znali da odlazimo u prirodu, da se družimo, da negde budemo zajedno. To je stvarno bio porodičan dan. Moramo da ga vratimo porodici. Neće propasti ni tržni centri, ni naše medije i ovo, ako nema nedeljom ništa. Ja sam za to radim u medijima, prvi ću se zalagati. Da se, čak i mediji, zakonom odredi im se koliko mogu vesti samodnevno da objave. To da u nedelju
i koliko ljudi mogu samo da rade. Pa, mislim, postoji i drugi dani kad se događa i dešava i ne moramo da baš to što radimo tokom vikenda, tokom nedelje, da radimo baš u subotu uveče nedelje. Nedelju treba vratiti, a ovaj bolesnik kome se radi svaki dan, mislim na Aleksandra Vučića, želim da mu želim da kao i ja dođe do spoznaje da to ničemu ne vodi i da je glupo imati nedelju radni dan, te da i on priključi se to ajde našem pokretu ili pozivu ili bilo čemu, da nedelju proglasimo neradnim danom, totalno. To će biti osim borbe za promenu sistema i da najzad živimo u normalnoj državi i društvu i da oslobodimo naš narod na Kosovo i Metohiji, da ne dozvolimo da uništimo Republiku Srpsku, borit ću se i za ovo. Da vratimo nedelju. Pozivam sve s leve i s desne strane da se priključimo ovome, da napravimo taj neki poziv, kako to ide sa hashtagovima na društvenim mrežama i da se okupimo, mislim, ujedinimo oko samo tog jednog zahteva vezano. Pustimo, delit ćemo se oko druge stvari, ali mislim da bi trebali da se izborimo za ovo, da nedelja se ne radi. Ništa, ovdje, ja sam u mom kraju, ovdje kod Skupštine Srbije. I ovdje pokušavaju ovaj park da unište, valjda neće uništiti gdje su deca. Ovdje je bilo i ovaj koncert. Ali o tom potom, o tom koncertu ćemo drugi put da pričamo. I da se mogu ne bi došli na njega. Uživajte ljudi u ovom prolećnom danu, u januaru, stvarno je prelep dan. I moj vam je savjet, budite danas sa porodicom, budite sa svojim najmilijima, družite se, izađite na reku, na vodu, budite sa svojim. Ovo je prelepo, danas, ovo je sad prelepo. Tako ću i ja. Ajde, pozdrav, sve najbolje. Neko zbog čuva.